Kaži nam kako se zoveš i zašto voliš irski ples? Ja sam Dunjana Nađević i volim irski. I volila sam irski od malena. Bravo! Kje me fali? Ja sam Dunjana. Ja sam Ivana Nađević. Okej, zašto voliš? Ja volim irski ples zato što se družimo i volim da igram. Ja volim irski ples zato što je irska lepa i ima lepih sredina. Iva. Milica. Ja volim irski ples zato što mi je to bio san od malena. Milice? I meni. I tebi isto, od malena, znači kad ste bila još manje nego sada. Zovem se Pavle Đorđević i irski ples volim prvo zato što volim irsku, a i zanimljivo mi je skačemo, družimo se ovdje, igramo i učimo kakav je tradicionalni folklor irski.